Pozdrav svima I ljudi! pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na ovom kanalu Kralj. Znači kanal se zove Kralj, zato sam ja Kralj. Tačnije, kako sam teo da kažem, dobrodošli u prvi klip na ovom kanalu. Danas igramo Brawl Starse. Tu smo sa Saletom, on zove Super... Čuti! On se zove Super Nexus, tu smo sa Filipom, on se zove Filip Car. Osvoj neki ognjen da se svi timujemo. Svi timujemo. Pričaj, nećemo, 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 nećemo. Napisati? Nećemo za nikim da se timujemo. Nećemo. Hajde se samo nas troje timujemo. Aj, protiv njega, da. On će se kao praviti. Aj, mi spremimo da se timujemo. Da, hajde, hajde, kaže, u stvari može. Sorry, u stvari. Znači, sad ćemo da kao, kako kažem, mali prankić. Da, kao se timujemo sa tim... Ognjanom, nemam pojma, ne znamo ko je taj, ali mi ćemo, nas troje ćemo se timati, a nećemo sa njim. Znači, dok budemo igrali, ja ću vam, dok budemo igrali, ja ću vas, ja ću vam govoriti sve u ovom kanalu kako će ići i sve to. Samo kažem, kanal nije family friend. Da, kanal nije family friend. Nemojte se ljutiti. Ajde, počinjemo. Ajde, Ognjane, počni. Ajde! Ognjan nije normalno. Piše, piše, piše. Nešto... Piše. Šta pišeš? Pičku materinu. Ajde, Ognjane. Ti ne znaš da snijemo klip, Ognjane. Znači, ljudi, ja sam uzao Bula. Sale uzao... Bibi. Sale uzao Bibi. E, napisao je nešto, Ognjan. Ok, nešto napisao, ne bojim. Važno je da je napisao ok. Važno da je napisao ok. Dobro. Ja činim. Dobro. Znači, evo, idemo prvo da razbijemo ove kutije. Ne, idemo da se timujemo. Pa da, da se mora da razbijemo kutiju. Evo idemo da ubraš. Neću. A ja ću ovu kutiju. Ne, ajde, uzimamo kutije. Ja sam uzao već dve, uzimamo bre. Uzime i ti tu, ja ću. Mene puca Colt. Ajde da se stimujemo ovim. Dođite kod mene, oj, mene će ubiti. Ko? Colt i ovo je Bo. Dobro, neće, odlišao se. Dobro, ja da sada imam, evo, tri ova zelena, nemam pojma kako zovu. Ja imam jedan, sad ću... Ja imam tri. Ovaj... Ko? Bad... Ili pe? Pusti meni jednu kutiju. Pustite meni jednu. Sva troj... A gdje je ovaj ognjan? Gdje je ognjan onaj? Ognjan je Shelly. Ne udaraj! A idemo Colta, idemo Colta. Kako znaš da je ognjan Shelly? Dream. Pa videli smo. Bam, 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 bam. Joj, Colt ubio ovo. Bari, a ti si me ubio. Nisam ja. Nisam ja. Gdje si pisao ovaj bat? Idemo atentat na Ognjena. A može zato što ja samo stiskam, ne upera. I sorry. Gdje je Ognjen? Gdje je Ognjen? On je dole negdje. Ajde, evo ga. Što se pucaš? On je prvi počeo. A, bato, idemo na njega. A, koja pizda. Ne, brate, pa ti mejtama se ono, pa zono. Gdje je to, vrti se, vrti se. Vrti. Nije, umro je. Vrti se. Ne može, brate, ja sam sad protiv njega. Ostali smo sam ja i on, znači ljudi držite mi palče. I da kažem da sam planirao da snimam svaki dan po ceo dan. Dobra, ne može to. Znači svaki dan želim da snimam, znači... On ima jedan, znači ja sam ga roknuo. Reši prvo mjesto. Ogi, beži tamo. Ogi je ispo pizda. Znači... Čekaj. Ok, neću ni ja, ali kad... Umrem. Ali kad me ubijete, briga me redi. Ko je ovaj Dragan? Dragan, neko ulazi, bože, Ogi ga sigurno ubacio. Nema veze. Boli me u osi, ne, idemo. Znači, da. Opa, batica ima Shelly na Star Power. Dobro ljudi, znači odigrat ćemo jednu, dve partije i to je to. Ima provali gitaru. A, ima 5000. Ajde, ljudi, počnite. Filipe. Aha. Izvini. Ko je ovaj Dragane? Dragane. Džabula. Džabula. Radite što vam kažem. Ljudi, pišite u komentarima šta želite da snimam u vezi Brawl Stars. Šta želite da snimam u vezi Brawl Stars? Vidjeli smo da će još malo stići ovaj novi Brawler. Čopi, ja ga automatski dobijam. Da, zato što nije malo više od 6000, zašto je taj... Ajde, Dragane! Ajde, ga kik! Kika ti ga, baš mi... Kika... Eto... Tako, aj sad. Sad odnijem, bro. A pa baš me briga, igrat ćemo onda nas ovaj.
Ajde, budi ready. Pa ajde. Nisi ready. Kaže, ja sam ready. Oh, eto ga. Ajde se mi teammateom protiv ognja. Ajde. Da, je... Ne, nećemo vas teammateom. Idemo, brate, ovako sve. Evo, ja odmah naletao na ognjena. I ja. Ja odmah na nekog vodiča. E, ja sam mu zove štitić. Pored mene je i ognjen i Sale. Bato. Sale, nemoj na me. Bato, neću, nemoj ni ti. Nemoj. Ba! Ne, saki, tine. Saki, Sale. A, joj, znači Sale, povuku udicu. I da ljudi, mislio sam da ne budu vlogovi, ali razmišljam sada. I pošto ja i Sale sutra idemo na 5-5. Možda snimamo neki vlog. Možda ja snimim neki vlog sa njim. Znači, ja, kao što hoću ja kažem, ja živim u Indiji, pored Indije je neko selo Jarkovci. Na tom Jarkovcima imamo jedno jezero koje zovu normalno Jarkovci. I tamo mi uvek idemo da pecamo. Dobro, Filipe, šta je smeta? Što na like normalno objasni? I tamo mi idemo uvek da pecamo. Vadi, a čofi ti... Znam! Ubio sam ga. Nesi. Jesam. Ili stvarno... Te je malo kasno. Pazi, daj nama ih tamo. Ha, vidim, vidim, vidim. Komada. Pa ja imam 8. Bam, reši da ja majka, reši komu glupavu. Ja sad definitivno ne znam. Dobro ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa danas. Ajde, ako ste uživali, ostavite like i subscribe. Ćao.